Prve Lego kocke napravljene su pre skoro 6 decenija, a gotovo da nema deteta koje se bar jednom nije igralo s njima. Na oduševljenje i radost velikog broja mališana koji su se okupili od ranih jutarnjih sati, započele su interaktivne radionice na kojoj su njihovi mali prsti bili zaduženi za razne kreacije od Lego kockica. Od 6 Lego kocki može da se napravi čak 1.000.000 nekih raznih oblika i tako to. Tako je. Može da se napravi od 3 Lego kocke mali zeka. Drvo, kuća, šator. Jel imaš ti kod kuće Lego kocke? Pa nešto malo, ali obično se kod nje igramo sa Lego kockicama. Mi ovde pravimo kuće i ko najlepšu napravi, on dobije jednu kutiju Lego kockice. Najmlađi Staropazočani tokom vikenda imaju priliku da voze Lego vozila, ali i da se takmiče u brzom slaganju kockica zahvaljujući Lego klubu Skockani, čiji je cilj da svu decu upoznaju s ovim igračkama i njihovim mogućnostima. Razbijem malo monotoniju gde se malo nešto vadi više sa prstima, sa rukama, gde se malo to razmišlja kad se sklapa, gde deca kupe gotove setove koje sklope, pa onda posle jednog vremena raskope to, pa krenu oni sami nešto da prave svoje. I gde je mnogo više zanimljivije to kad krenu nešto svoje da naprave i onda čak to nama i donose na izložbe da vam pokažu. Izložba kreacija otvorena je tokom subote i nedelje od 10 do 20 časova, takmičarski deo traje od 14 do 18 sati u holu pozorišne sale Staropazovačkog centra za kulturu, koji je gotovo svakog trenutka bio ispunjen kreativnošću, igrom i dečijom grajom.